i ove godine kao i prethodne dve godine na području Republike Srbije. Ministarstvo unutrašnjih poslova u saradnji sa Ministarstvom prosvete sprovodi projekat Matura. Mi smo već krenuli sa projektom, u toku prošle nedelje su održana predavanja u tehničkoj školi, lekarskoj školi i ekonomskoj školi, dok smo danas održali u srednjoj stručnoj školi i sada ćemo u gimnaziji. Cilj ovog projekta je unapređenje bezbednosti dece maturanata sa aspekta bezbednosti što se tiče održavanja javnog reda i mira, prevencije nasilja, prevencije zloupotrebe alkohola i opojnih droga i prevencije bezbednosti saobraćaja. Što se tiče bezbednosti saobraćaja, možemo da kažemo da u toku održavanja maturskih večeri, proslava maturskih večeri i ostalih manifestacija vezanih za maturu nije bilo učesnika saobraćajnih nezgoda koji su maturanti. A takođe nije bilo ni drugih incidenata, nije bilo narušavanja javnog reda i mira, niti bilo kojih drugih bezbednosnih rizika. Rade se statistike svake godine. Mi smo ove godine, da bi sproveli akciju Matura, izvršili pre svega analizu stanja bezbednosti. To se radi na nivou Republike Srbije. Mi smo radili analizu na teritoriji policijske uprave u Pirotu i ono što je iz naše analize proizilazi da imamo u tom periodu, u toku prošle godine, izvršene samo dva krivična dela i možemo da kažemo da je stanje bezbednosti u Pirotu na zadovoljavajućem nivou.